Dakle, zdravo. Ovo je, ljudi, poslednji put da vam se javljam sa videom. Čini mi se da više neću da se javljam sa videom, nema potrebe. Odlično ste ukapirali video, kako šaljete video preko WeTransfera i jako sam zadovoljna. Prekrasni su videi, osim jednoga gde čovek sliku samo sebi vrh glave jer je hteo da čita svoju lektiru. S tim da se malo ljudi javlja, jer malo ljudi hoće da ima veliku ocenu. Ja ne vidim razlog zašto ne bi malo čitali. Znači, ovo je za prvake i trećake i četvrtake. Velik problem imate sa time kako dodati neki prilog. Pa u tom smislu ja vam, sad ću da vam pokažem kako se to radi. Znači, kako se radi, kako se dodaje prilog u attachmentu, u Wordu, tekst, kako to da stigne do mene. U sledećem video snimku je to. Pozdravljam vas, čitajte. Rekla sam, kad naučim da koristim aplikaciju za izradu kontrolnih zadataka, dobit ćete kontrolne zadatke vi prvaci, vi trećaci, vi četvrtaci, čitajte, ljudi, čitajte. Jako sam zadovoljna sastavima, prekrasnih sam dobila. Nemojte mama i tate da vam rade domaće zadatke. Njih ima tako malo, u suštini, što se srpskog tiče. Meni je bitno da nacionalna književnost stigne do vas u ovakvim teškim vremenima u kojima smo trenutno, u vremenima koja zaista nikada nećete zaboraviti, ni vi, ni ja.